Desi otcu, brate, šta ima, e? Uživo, brate, uživo. A, idem u ulicu, oči ne vidim. Ne znam, još dva minuta, možda tri. Aha, je sve što smo se napisali, sad je slijepo, kako sam ovaj. Na... Veseli. Šta ti znaš da kucu me lijepo? Šta ti znaš? Šta ti znaš?